Ostao je sam. Marko Njušević Janjuš, koji u Zadruzi 3 prevario ženu Enu sa učesnicom realitija Majom Marinković, je ostao je sam. On je po završetku realitija ostavio ljubovnicu u nadi da će mu žena preći preko svega i oprostiti mu, pa da nastave tamo gde su stali, ali do toga izgleda nije došlo. Kada je shvatio da od pomirenja sa Enom nema ništa, Janjuš se ponadao da će naći utehu ponovo u Majinom zagrljaju, ali mu je izgleda i ona okrenula leđa. Kako mu je uteha ipak potrebna, Janjuš je pokušao da okuša sreću na društvenim mrežama, pa je napisano storiju sljedeći oglas. Upoznao bih devojku za ozbiljnu vezu. Sat vremena kasnije Janjuš izgleda shvatio da je pogrešio, pa se ponovo glasio sljedećom porukom. Šalim se, ne tražim devojku i dalje sam emotivno skrhan. Da li se zaista samo šario ili ipak bio ozbiljan, to zna samo on, dok svi drugi mogu samo da nagađaju šta je istina.